Drago mi je što si izabran za predsednika mesne zajednice. Čim si došao, počeli ste da radite. Ja kad sam poslednji put bio ovde, strah me bilo da uđem u ovu zgradu. Krenuli ste, grad je razumeo potrebe i ja kao deta sam ovde dolazio, tako da me vezuju predivne uspomene. Pa upravo si nešto, ta Gnjilan ima tradiciju, da kažemo, prvo i kao fudbalski klub, a drugo i kao selo. Mi smo jedno od najstarijih sela u opštini. Vreme je učinilo svoje, došlo je, da kažemo, do kraja, moralo je od nečega da se krene i da se počne i da se radi. Tako da smo polako, ja sam došao na funkciju pre pola godine, bilo je to u planu, sad da se pogodilo, da se krene i da se radi polako, da se sređuje jedno po jedno, jer dosta stvari ima koji treba da se radi u selu, pa šta da kažem, idemo dalje polako, polako neka. Dobro, ajmo korak po korak. Kakav je plan, šta je do sada urađeno, šta se planira dalje? Pa vidite, i sama sala se je srušila, ova sala što je bila. Znači, to je taj prednji deo, dole je nekada bio kafić, ovaj, da kažemo, u selu, 70, 80, 90 godina. U planu je sad, znači, spoljni radovi da se odrade sve. Evo, krenuli su. Krenuli su i privršali. Ovako će da izgleda zgrada, vidite ovaj zid. Krov se treba promeni. Zbog vremenskih uslova to i ne može da se radi. I samo spoljni deo. Ja sad mi u planu, opet kažem s njima, donji deo ćemo mi da se sredimo. Je to prava faza spoljašnje radovi? Tako je, normalno. Dobro. Sad struja, struja opet mora da ide na novo sve, voda da se to sve uredi, sanitarni čvori sve. Znači, za ovu godinu je planirano, znači, samo spoljni radovi. S tim što sad mi želimo, ova prostorija je opet ten gde vidiš gde su prozori, tu bi trebalo da se napravi neki... Okreni se zbog vetra, molim. Da bi trebalo da bude neki klub, klub za celo selo, znači klub mladih, i mi da se okupljamo i sve to da, da bude kako treba. Da se predviđa neka malo veća sala za neke veće događaje? Sad opet kažem, ništa mi planski to ne znamo. Znači nismo seli, mi sa gradom koji stoji iza toga, znači opština, nismo seli da se dogovorimo šta dalje, šta će da bude u načelu, šta će da bude namenjeno, da li gore će biti neki, da kažem, igronica za decu, za rođendan ili sve, igor ima dve, tri prostorije, da kažem, nema ključe, mogu da pokažem. To moramo da sednemo i da se dogovorimo. Dobro, postoje skupovi, ja sećam susreti sela nekad, bila je velika sala. Zanje manje 76. Tako, ovde direktno s tima. Sa Golubovcima, tako je direktno na televiziji. Tako da vi sad, recimo, ako bi trebalo da napravite neki veći skup? Nema. Nema gde. Imamo gore i penzionersku je u planu da se radi, gornji deo sela, od centra sela gde je spomenik, na dole jedno 150 metra, 200. I to smo krenuli, to jurimo, znači totalno da se penzionerski dom, ali to opet mesna zajednica će da uzme, to jedno seosko da kažem, da. Mi ga zovemo penzionerski, da se renovira kompletno, ali tu je do primjer KM 30-40 ljudi. Kad bi trebalo nešto više da se skupljamo, stvarno nemamo prostori. Tako da vidjet ćemo, razmislit ćemo o tome šta i kako dalje. Zna predsvek mesne zajednice koliko je uloženo u prvu, koliko je odvojeno za prvu fazu. Tako je, oko 3 miliona dinara, znači je uloženo, odvojeno da bi se sredilo ovo.